školovane mi. Evo, sačekaj. Sačekaj, ja ću ti pomoći. Aj ti šer predrži. Čekaj na kampu. Sam malo gurni. Aj predrži ga, ja. Sačekaj neka to on predrži. Aj, čekaj. Pusti. Joj, ne mreš. Evo ga. Samir je unišao auto. Bio u autu. Nemoj se trati, aj umi. Nemoj se trati. Aj ono. Ovo pita djece. Divne to. Aj, kakav! Aj, malo. Bežite!